Mi smo prošle godine napravili negde skoro 30.000 kilovat, je li tako, da. S tim što smo mi u režimu proizvođač-kupac, tako oni valjda to zovu, pa se sva veća količina isporučene energije ne plaća nama, već ostaje onako poklon elektrodistribuciji, tako da smo im, ja mislim, prošle godine poklonili oko 7.000 kilovata. I ja sam svakako zadovoljan tim pre što sad, evo, u letnjim vremenima kada najviše pravimo struju, a znamo da ćemo imati višak, ne moramo brinuti o klima uređajima, to može sad da radi na nas skladi koliko god hoćemo. Svakako pozitivno iskustvo. Mi imamo solarne panele samo ovde u upravi i tu jedan taj strujomer, to jedno brojilo. Tako da mi ovde, kažem, pokrivamo upravu potrošnju sve i plus imamo taj višak od nekih oko 7.000 kilovata, a za ostala brojna mesta plaćamo.